Zdravo svima! U današnjem videu ćemo vam predstaviti povezivanje 100V sistema. U osnovi se 100V sistemi sastoje iz pojačala, atenuatora, određenog broja zvučnika, koje ćemo mi u današnjem slučaju povezati čak u dve zone. Cilj je da imamo nezavisnu kontrolu ugradnih i nazidnih zvučnika. Tu kontrolu ostvarujemo uz pomoć atenuatora. Ovaj zvučni sistem povezivat ćemo kako inače povezujemo svaki 100V sistem, a to je počev od zvučnika. Za povezivanje koristit ćemo kabel 2x1,5 kvadrat i što se nazidnih zvučnika tiče, situacija je jednostavna jer tu imamo prosto samo plus i minus, pa ćemo tako i da krenemo da povežemo. Drugi kraj kabla povezat ćemo na izlaz adekvatnog atenuatora. Vodite računa o tome šta je ulaz, a šta je izlaz. Isto tako imate obeleženo plus i minus. Odavde će još jedan kraj ići direktno ka pojačalu. I dalje vodimo računa šta je plus i minus, s tim što kraj ka pojačalu je zapravo ulaz u atenuator. Na većini 100V zvučnika imate takozvani tap transformator koji vam omogućava da ograničite snagu zvučnika na željenu jačinu. Ovo je posebno interesantno kod, recimo, postavljanja zvučnika u toalete gde ne želimo da zvučnici budu preglasni. Samim tim, ukoliko na transformatoru ograničimo snagu, taj zvučnik će da prestane sa pojačavanjem kada dostigne deklarisanu snagu. U ovom slučaju mi ćemo da povežemo jedan zvučnik sa ograničenjem snage i to na minimum u slučaju 100V, to je obeležena plava žica i u slučaju 100V piše da je to 3W. Tako da ovaj zvučnik nakon povezivanja neće raditi snažnije od 3W. Znači, povezali smo plavu žicu na plus i crvenu žicu, naravno crna je uvek minus, na minus. Sada odatle idemo kablom do sledećeg zvučnika. Kod 100V sistema se svi zvučnici vezuju paralelno. Sledeći zvučnik sada ne moramo da ograničavamo jer želimo jednostavno da kontrolišemo koliko će on glasno da radi, tako da ćemo njega povezati bez ograničenja. Naravno, stavljamo dva kabla, zato što drugi kraj kabla, to jest drugi kabel, ide u atenuator. Opet povezujemo atenuator, vodeći računa o plusu i minusu i o tome da zvučnik bude na izlaz strani.
Sada, kada smo to uradili, uzet ćemo kablove od oba atenuatora i vezati ih na pojačalo. I to, znači, minus ide na COM deo, dok plusevi idu na 100 volti. U slučaju da povežete na 70 volti, svi zvučnici na toj liniji će raditi slabije. Takođe, potrebno je povezati i izvor zvuka, koji ćemo u ovom slučaju putem činč kabla povezati na aux-in. Ukoliko ste sve povezali po uputstvu, vreme je da pustimo muziku. Sada možete na atenuatoru potpuno odvojeno dve zone pojačavati. Ukoliko vam se svidao ovaj video, lajkujte nas i zapratite. Za sva pitanja, slobodno pišite u komentarima dole. Do gledanja!